Ryska! Ryska! Ima li koga u ovoj kući? Ryska! Ja, šta ti je? Oj, ubiću se. He? Obesit ću se. Uzet ću konopac, okačit ću ga u luster i obesit ću se. Samo mi prvo skuva jednu kafu. Pa šta je, šta se dogodilo? Izgubio sam 1000 dinara. Koliko? 1000 dinara. Kuku. Donesi mi slatko, ovde me nešto steže. Galio, odakle tebi 1000 dinara? Puf, ode, odlete, 5 mojih penzija. Ćao. Dobar dan, porodico. Poštovanje Eristana, kako ste? Nikako. On će da se obesi, a ja ću da pošandrcam. Što? Pa zato što je primio 5 penzija unapred i sve izgubio. Ma koji bre, 5 penzija? Dobio sam i Darko. Čovjek mi dao i Darko ovako spakovano kao paklica putera. Ma koji čovjek? On dobio na ono. A, jednoruki Jack. To! Koji Jack? To je Riska automat za kocku. E, otkačilo se 2 mašine i para ovolika gomila. Kaže on, na, Italijan neki. Mafiozo. Pa možda, možda, ali fin neki čovjek. Skuzi, kaže da mi ne treba baksas. I da on meni tu lovelku, gracije i... Pa ti si počeo se kockaš, crni aranđele! Nisam dao. Ti zvotar bre ko čavka. Onaj tamo se bolje slaže s onom kozom nego ja s tobom. Nije se kocko Riska dobio, je dao mu čovjek. Pa. Bamba dava. Pa bamba dava. Pa koji daje danas pare bamba dava? A dobio čovjek 20.000, pa šta je za njega jedna pišljiva hiljadarka meni da pokloni? Pa nije on cicija kao ti, pa došio 50 dinara u postup. To je jedan elegantan čovjek. Znači, beli šal, oće ga pare, ko što mene neće. Dobro, i gde si ih izgubio? Na ruletu. Pa ti kažem da počne da se kocka? Molim te, čuti, ne mogu govoriš ono što ne znaš. Idi mi donesi slatko i kafu, inače ću da se ugušim. Ne ugušio ga se da Bog da. Umjesto da spodbijete pare ispod miške, pa pravac kući kao pravi čovjek, a on kao kocka, raspikuća, sa Jacka na ruleti, tamo ga očišaju kao budalu. Nije zbog para. Pare dođu i odu. Nego zbog nje ću da se obesim. Ne mogu više da je slušam. Aranđele, Aranđele, te pitam ja nešto. Mene? Da. Pa šta misliš da ja znam nešto što ti ne znaš? Pa ja ne izbijam iz ove kuće. Ja ne idem na pecanje, na kuglanje. Ja nigde ne idem. Samo sedim u kući. E, zato i hoću da te pitam. Otkud on tebe da zove? Ko? Ozren. Koji Ozren? Ozren Soldatović. Zovi mi, kaže Golubović, i poruči mu da hoću da ga vidim. Ha? Koji je taj Ozren Soldatović? Vrlo moćan, vrlo bogat i vrlo opasan čovjek. Mafijaš? Pa tako nešto. Samo ti još on fali. Pa ima nas dva Golubovića, da nije možda mislio na Vukašina? Ne, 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 ne. Pitao sam. Matorog mi kaže da Vuci.